E voi ti guardate fotografie? Ne volite da dajete intervjue, ne volite? Ne, ne u posljednje vrijeme naročito ne volim. Ne znam, toliko dugo sam u tome i tako sam ispričao sve što sam imao, a ja ne volim da izmišljam. Jednostavno, ne volim ništa da izmišljam, nego da to bude nekako, to kogod ima rezerve u meni, u mojoj pameti, u mojim emocijama. Šta su ljudi najviše svih ovih godina voljeli kod vas? I privatno, i u poslu. Šta su najviše voljeli? Da. Da ja sad imam... Ne mogu ja sad to da razlučim tačno, šta su oni najviše voljeli. A šta vi mislite? Ali ja mislim da mi je pre jedno dve ili tri godine jedan mladi taksista to vrlo lepo rekao. Ja sam jako dobar sa policijom beogradskom i sa taksistima. Redko koji mi taksistu naplati. Dobro, moje su tu jako kratke. I sad nešto pričamo od Narodnog pozorišta pa do moje kuće, to nije velika tura. Pa onda on, ja kažem, koliko sam dužan, kaže, ništa, čeka Mišo, nemojte, molim vas, pa kako ja to vama da... A ja kažem, nemoj, pa rekao si im da si oženjen, da imaš deco, ti moraš da zarađuješ, pa ja, nemojte. To bi meni, znaš kako, ja vas, znate, doživljavam kao člana svoje porodice. Ja, kako sam mali bio, ja gledam vas. I vi ste sastavni deo moga života i sad... Ja ne mogu vama to, to bi bilo kao da mom tati ili stricu naplaćujem taksi. Eto, otprilike bi to bilo to. Ja pretpostavljam da je to. A sad ste rekli Čika Mišo. Kad su počeli da vas nazivaju Čika Mišo? Jer vam nije bilo svejedno? Ne, bio sam strašno ponosan. Tačno znam moment. Kad? Imao sam 18 godina, išao sam Kameničkom ulicom, silazio dole, nisam imuni sat, naravno, i jedan dečak, otprilike do 7-8 godina, Čiko, izvinite, koliko ima sati? Ao? Ja kažem, 15 do 6. Ako te baš interesuje. Ne, verovat. Ja sam se toliko osjećao ponosim. Ja već ličim čoveka, ja sam već Čika. A ono kad krenu posle 40. 50. da čikaju i tetaju, je vas to nerviralo, ne? Ne. Ima sad, i na to sam se navikao. Ja imam dosta sinovaca, sestrića i tako dalje. Pa onda... Kod nas Crnogoraca se sve u deminutivu se tako, volimo mi te deminutive u imenima. Pa je Striko, pa je Čiko, pa je Čika. I sad, posljednjih 50 godina, svi mene zovu Čika. Aha. Tako me zovu Čika, Čika me zovu svi u Crnoj Gori. A to je u stvari Čika. A unuci? A unuk... Ja imam unuku... Od skora i unuka. Unukova je veliki. Veliki klip, je to 14 godina. On me zove deda, dekova, ne znam. A ova mala zove će me zvati deda. A ne, pa ona će me zvati, kako će me zvati? Recite mi, zbog čega volite Novi Sad? Novi Sad jako volim, ja sam u Novom Sadu rođen. Dobro. Zapravo tačnije reći, sticam okolnosti, rođen sam u... Petrovaradinu. U Sremu. Dobro. Pa onda ja kažem da sam poreklom Crnogorac, rođenjem Sremac, a životom Beograđanin. A volim Novi Sad. Novi Sad ima nešto... Ajde, nisam ja to izmislio, ali stvarno ima nešto gospodstveno u toj nekoj... plemenitoj usporenosti. Nema tu neke žurbe, nema mnogo nervoze. Mentalitet Vojvođana daje Novom Sadu nešto što je istinski imidž. A sad ste rekli nešto, ima gospodstveno Novi Sad. I uvek kad se kaže Miša Jankedić, vi stvarno imate nešto gospodstveno. Ne sad, u zrelim godinama, nego i kada sam gledala te vaše TV drama iz 58. Bilo što da ste glumili, imali ste tako nešto gospodstveno. Ta gospoštine, se s tim rađa, stiče, uči se, šta se radi s tim? Toga nam fali sad. Pa dobro, možda sam ja uhvatio taj pelcer rođenjem. Istina, ja nisam dugo živeo u Novom Sadu, živjeli smo do... Moji roditelji, ja...
Živjeli smo do 1941. Onda smo morali da napustimo Novi Sad, jer niko nije mogao da ostane da žije u Novom Sadu ko nije bio rođen u Novom Sadu. Pa smo tako ostavili Novi Sad. Ja sam, kada sam počeo da studiram, prvo sam studirao književnost. Tri godine. Tri godine, bravo. Svaka čast. Bravo. Hteo sam da upišem studiju u Novom Sadu. Međutim, tako se nekako dogodilo da sam jednostavnije mogao dobiti stipendiju i studentski dom u Beogradu, pa sam ostao u Beogradu, a u Beogradu sam živio već tolike godine, završio gimnaziju i tako da sam ja ovaj... Čekaj, Beše, vi ste u Beograd došli sa koliko godina? Imao sam tačno 10 godina. 10 godina. Ja stalno svojim prijateljima pričam, kako se mi sad moderni roditelji, jako trudimo da deci obezbedimo engleski, francuski putovanja, muzičke, čitamo knjige o vaspitanju dece, pedagoške, psihološke i tako dalje, da bi napravili nekog čoveka. I onda stalno se vraćamo na vašu priču. Evo, Miša došao sa 10 godina sam u Beograd i vidi šta postade. Da, to je... Kako to? Ne samo to, nego nekako... Nekako je ta moja generacija bila primorana da mnogo pre... A bilo je u vašoj generaciji i kriminalaca i ovakvih i onakvih? Ne. Nije bilo? Ne. Stvarno? Ne, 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 nije nalik. Ne. Kriminal tada jednostavno nije postojao. Ja se sećam da je negde u mojoj mladosti, kad sam imao 15-16 godina, desio se neki slučaj, Hyde Park. Dobro. Znaš gde je Hyde Park? Naravno. To je bilo noću ljubavničko izletište. I tamo su išli mladi ljudi da slobodno, potpuno bezbedno vode ljubav. Međutim, pojavili se jedna grupa mladića, valjda sa Dušanovca, odakle to je bilo. Posle su novine pisali o tome, koji su na neki način uznemiravali te ljude. To je bilo rešeno u roku od nedelju dana. Udbaši su to tako rigorozno sredili. Tako rigorozno. Da je Hyde Park i dalje ostao mesto, slobodno, bezbedno mesto za ljubavne sastanke. Koliko imate godina? 74. Stvarno imate 74? 74. 74. Dobro, nema. Dobro, nema baš punih, ali 73,5. 73,5. Jeste lepe godine? Jesu. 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 Što su lepe? I kakve su, takve su. Ne bi se vratio ni jedan jedini korak unazad. Ne. Ne. Ja sam mislio, podavno sam mislio da sam već osvojio slobodu. Zavisio sam samo od sebe, od svog rada, od onoga koliko mogu da stvorim. Međutim, sam imao toliko obaveza u životu da bih, recimo, odnjivio, podigao svoju decu. Da sam ja bio rob. A sada u ovim godinama ja prvi put osetim šta je to sloboda. Mogu da spavam koliko god hoću i dokle god hoću. Mogu da izlazim iz kuće, a ne moram. Mogu da uživam u tome da sam odlučujem o svom vremenu kako ću ga provesti. Koju ću knjigu da čitam, koju ću muziku da slušam, s kim ću da se družim. Jednostavno, prvi put osjećam da sam istinski slobodan i uživam u tome. O, verujem. Ja uživam u tome, zaista. Sve ono što ja nemam. Pa nisam, ja sam bio u zabludi da imam slobodu. Ali sloboda je jedna kategorija. Kad budeš imala osjećaj da živiš po znacima navoda, anarhično. Anarhično. Znači, da jedeš kad si gladan. Da piješ kad si žedan, da spavaš kad ti se spava, da radiš kad ti se radi, da ne radiš kad ti se ništa ne radi.
To je jedan predivan osjećaj koji sam ja sebi obezbeđivao u mojim brdima leti. To mi je bila velika injekcija. Po dva i po tri meseca sam ja tako anarkično živeo u brdima mojim u Crnoj Gori, gde sam napravio neku kućicu i tako dalje i tako dalje. Kućicu, ono kako kažu, glado. Kućicu baš. Kućicu. Kuću. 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 Dobro. Ozbiljnu kuću. Ozbiljnu kuću. Jer ja odavno već mislim da ne možeš biti pravi čovek. Možeš biti prava žena, majka. Ali pravi čovek. Ne možeš biti domaćin ako nisi sobom napravio bar jednu kuću. To je jedan osjećaj koji je iskonski, nešto što je verovatno starije od svih nas. E, kad napraviš kuću, i kad imaš takav posao, da možeš da obezbediš sebi tu lepotu, da stvaraš porodicu, onda je to blago, neizrecivo. Ali bez ičije pomoći, ako je moguće bez kredita. Uf, to je. Da vidimo jedan insert iz emisije koju smo pravili pre, ne znamo ni vi ni ja koliko godina. Dedu, nisam imao babu, nisam imao oca, nisam imao majku, nisam imao brata, nisam imao sestru, nisam imao... Nego sam eto tako išao. Od rođaka do rođaka, od doma do doma, od tako. Majka je sahranjena u grobnici u Pljevljima na jednom brežuljku koji je dominantan u zajedničkoj grobnici. Nisu ni Nemci, nisu ni Italijani, nego naši ljudi. Četnici? Naši ljudi. Dobro. I onda su je ubili. Ma nisu je ubili, nego su je zaklali. Jer to ni Nemci, ni Italijani ne bi uradili, a naši bi. Jer se mi između sebe koljemo, naravno, po starom dobrom običaju. Taj čovek nije zaklao samo moju majku, nego je zaklao još 9 žena. A bio je ljude, ubijao je macolom, ako znate šta je macola. Pa je imao naziv maca, nadimak maca. Otac je sticajem okolnosti, on je preko zarobljeništva i tako dalje, da o tome ne pričamo jer je priča jako duga i komplikovana, uglavnom otišao kod Markusa u Grčku jer je smatrao da su tamo pravi ljudi koji se bore za neke ideale. Tamo je bio komandant bataljona, mešovitog naših i Grka i poginuo je 9. septembra 1944. godine u selu Livade, jedno 40 kilometara, 46 kilometara od Soluna, iznad samog Atose, iznad Hilandara. U 81. godine sam je uspeo da pronađem njegove kosti i da ga sahranim na Zejtinliku. I sad taj Đorđescu, koji još uvek na sreću našu čuva je to groblje. On kad pokaže našim posetiocima, našim ljudima ono groblje iz Prvog svetskog rata i tako dalje, onu kapelu i tako dalje, onda on dođe do jednog dela groblja. E sad kaže, ovde počivaju ovi ljudi iz Drugog svetskog rata, njih 26, tu je njihov komandant 27. Radomir Janketić, inače je otac našeg čuvenog glumca Mirja Janketić. Tako da na grobu mog oca uvek ima neki cvet, ima nešto. Otac otišao u revolucionare. Jeste vi nekad imali želju da tako ginete za neki ideal? Ne. Ne? Što? Ja za to nisam imao vremena.
A onda mi je trebalo... Godine su mi bile potrebne. Da nađem... opravdanje za moje roditelje. Meni dan danas, sad kad imam decu, kad imam unuke, ne može da bude jasno da neko žrtvuje svoj život i život troje dece. Imali su tada dva sina i ćerku, da ih ostave na milost i nemilost tuđim ljudima da odu u rat, u revoluciju, da bi se izborili za svoje ideje. Koje su to ideje? Ja sam mislio da to stvarno postoji. Jedno vreme, dok sam bio idealistički raspoložen, dok sam bio pod pritiskom jedne ideologije u koju sam verovao, mislio sam da je to moguće. Međutim, to nije moguće. Nije moguće. Mislim, kako to nije moguće, najljepše opisao Lav Nikolajević u Ratu i miru i mnogim njegovim. Sve pitanje evolucije, ništa se u životu ne može preskočiti. Sve mora da ide svojim tokom. Ne može. Mora da ti otpadne rep, da se digneš na zadnje noge, moraš da sačekaš da ti se mozak proširi, da misliš kao čovek. Tako da sam vrlo brzo odustao od i same pomisli da se bavim bilo kakvom revolucijom, čak ni politikom. Onda ima još jedna stvar, ako ćemo baš onako tačno o tome iskreno da pričamo. Uplašen, nesiguran. Pobegao sam prvo u poeziju, pa ni ona nije mogla da me sakrije od sveta. E, kad sam se popeo na bin i kad sam se sakrio iza zavese, onda sam tu bio bezbedan. I dan danas moja putanja je bina, kuća, kuća, bina. To su moja dva doma gde se osjećam bezbedno. Van tih prostora ja se još uvek ne osjećam bezbedno. Jednostavno nisam savladao život van literature i svojih uloga. Valjda nemam talenat. Nemam talenat za život. Imam za uloge. A naravno, akciji ste dobili udarničku značku, znači imali ste talenat, te muške poslove i to. Ali to udarnička značka nije bila talenat, nego rmbanje, snaga. U životu se mnogo toga svede na rmbanje i snaga. Pravio sam ja izlete u život. Ali to je bilo pre moje odluke da se sakrijem iza zavisa. Pokušao sam ja sve. Sve sam ja pokušao, da studiram književnost, da pišem poeziju, da budem udarnik. Bio sam mladi Skojevac, komunista i to kako. Opa, to nema priče. Zaljubili se u ono doba Australijanku. Da, nije mi smetalo što je ta moja velika ljubav bila iz Babenšajm. Oni kažu š, ona nije govorila. I hlibedih, i šlibedih. I to reći inu. Mesto gde se rodio Hitler. Jo. Da. I volili ste takvu? Ne, nikad mi nije u životu. Tako smo odrastali. Moja generacija je tako odrastala. Zaista tako. Uopšte nije bilo bitno
koje si vere, koje si nacije, koje si boje. Možda bi se okretali za crncima i melezima, jer u to vreme nije bilo crnaca u Beogradu. Ali jednostavno... Gledam jednom mom prijatelju, pa čekaj bre, ti si musliman. Kaže, jeste, ja sam musliman. Ismet Krcić, čuveni pevač crnogorski, Ismet Krcić. Ismet Krcić. Te jedan dima me. Kaže, samo znaš šta, Mihajlo, ja idem u džamiju taman toliko koliko ti ideš u crku. Kad smo kod kafane, tad smo pričali o pesmi Stani Ibar Vodo, pa ste bili gost u mojoj novogodišnjoj emisiji, isto su vam pevali Stani Ibar Vodo. Danas, harmonika, pevač, i koju pesmu naručujete? Evo ovako. Da napravim jedan mali uvod. Ajde. Recimo, dugo ne idem. Godinama ne idem. Godinama ili više od decenije? Govorimo istinu. Ili koji mesec ne idem u kafanu? Da. Ne idem u kafanu više. Dobro. Međutim, ja sam u kafanama provodio mnogo. To su bili moji najvažniji univerziteti. U ono vreme kad sam se družio sa Miroslavom Ilićem, iako je on dosta mlađi od mene, pa smo krčmili mladost iz stada po kafanama i prodavali konje i volove i volili devojke iz grana. Ja govorio poeziju. Najviše sam volio da se družim po kafanama sa Tomom Zdravkovićem, a on je voleo da sluša kako ja recitujem ljubavnu poeziju, a ja da slušam kako on peva. Šta je voleo? Koju pesmu da... Ljubavne moje pesme. Ja sam govorio Jesenjine Majakovske. Sećam se, jednom smo nas dvojica iz Aleksinca, vozio nas je Ivan Bekjarev, naš kolega. Bili smo na proslavi jednoj koja je otvaranje kluba, otvaranje Doma kulture, novo, u Aleksincu. Da. Kad smo to završili, oni iz tih krajeva, onda smo 48 časova putovali, vozio Ivan jer on ne pije i ne puši. Nismo prošli ni jednu jedinu kafanu. Pa smo onda nilazili na kafane negde pred zoru gde ima dama sumljivog morala i šofera i tako dalje i tako dalje. I svuda smo po tim kafanama, on pevo, ja recitam. Onda mi je rekao, znaš, ti si jedna obična baba roga. Jer on kad bi nekoga zavoleo, onda ga je zvao baba roga. A onda sad, kasnije, kako sam ušao godine, onda sam prestao da govorim ljubavnu poeziju, jer malo je neprimereno. Ja? Da. Zreli muškarci ne govore ljubavnu poeziju. Ko? Zreli muškarci. Pa neki govore, neki se zaljubljuju sa 60 godina, pa izigraju posle majmune. A šta ja da radim, mislim. Znaš, mislim, nije to preporuka koju bi ja sebi preporučio. Sad je pitanju neka druga literatura. Dobre. Refleksivna poezija. Misaona, da. Da bomo one. Veliki je to užitak. A onda kažem, ajde sad da uzmemo neku ozbiljniju temu, pa se onda setim da bi mogao da iskoristim ovog sjajnog pevača, zaista čista desetka sa plus. Deset plus. Ono plus me zato što je kraj. On je verovatno dikciju. On nije pevač. On je interpretator. Takih je malo. Ali onda bi se dopala ova tema da uz pomoć Šabana i te njegove divne pesme pa poručim mojoj saputnici, kad smo već ovoliko dugo izdržali, ajde i da ostarimo zajedno. A koliko ste dugo u braku sa Svetlanom? Molim? Koliko dugo ste u braku sa Svetlanom? 40 godine. 40, okruglo. To je interesantno. Pitaju sad mene mlađi ljudi, dobro, Čika Mišo. Čika Mišo, dobro. Jeste li vi nekad u životu pomislili da se razvedete? Ja.
Pa nije prošlo nedelju dana da ja ne pomislim ili moja Svjetana da se ne razvedimo. Tako da je bile među nama jedno vreme rečenica, s nama se nešto jako čudno dešava, mi se već 2 meseca ne razvodimo. Ali kad god mi padne napred da se razvedem, a bilo je toga naravno, nema idealnih brakova. Nema. Je li tako? Ne znam, ja sam imala jedan i ni završila, sad čekam drugi. Da, želim ti puno sreće. Hvala. Ja da kažem, čekaj, ajde, nemoj sad, ajde da sačekamo jedno 5 minuta. 5. Da razmislimo malo. Pa sljedeći put, ajde da sačekamo 5. I tako 5 minuta po 5 minuta, 40 godina. Znači, u 5 minuta je u stvari tajna. To nisam znala. Jeste. Jeste. Da čujemo da ostavimo zajedno. Nisi me volela u ono vreme, a ja sam želeo samo jedno. Sada kad nismo mi mladi, ko nekada dođi da ostavimo. Zajedno. Može, ajde. Hvala. Dobar izbor pesma. Jesi ti vidjela da ja uopšte ne mogu da slušam muziku, da ne držim čašu? Znam ja za to. Znam ja za to. Evo sad mogu da se odvim od nje. Ali možete i da je ovako, a? Pa sad nisam siguran da bi sad mogla. Nekad ste mogli. Jesam. Dobro. Ajmo da vidimo još jedan insert iz prošle emisije. Ajmo, od dugo. To je romantični. Nema jedna pesma. Nema. Nema jedna pesma, ali je zapravo najubitačniji bio Majakovski Oblak u pantalonama. Tu nije bilo promašaj. A vaše supruze, šta ste govorili? Ništa. Ništa? Njoj se govorio istinu. Tu na zemlji može se napraviti nebo. I nije potrebno da umreš da bi došao na njega. Sjećam se jednog detalja oko tog razbijenja koji je bio veličanstven. Zahvaljujući našem divnom konzulu u to vreme u Solunu, vraćam se sad na priču na mog oca i njegovom sekretaru koji je Makedonac, koji izvanredno govori, znači, malo srpski, malo makedonski, tako. Kada sam ja sahranio moga oca na Zitindiku, posle 34 ili 6 godina, onda smo mi otišli u jedan fantastični solunski restoran gde se svira, igra, sirtaki, gde se razbijaju tanjiri. I ja sam bio tad sa mojom sestrom, gdje smo zajedno. I meni se nešto tu ovako, nešto sam obavio u životu što mi je stajalo ovako, kao nisko nebo nad glavom. I ja sam se nekako našao u tom ambijentu i ja sam počeo da igram taj sirtaki, pa sam počeo da razbijam te tanjire, pa da pijem to dobro vino. A gazda te kafane je došao i pitao svog starog, dobrog poznanika i redovnog gosta tog našeg konzula u to vreme u Solunu, Bogdanovića, čemu se ovaj čovek, još tada mladi čovek, ovako raduje, šta mu se to lepo dogodilo danas? A on kaže, pa desilo mu se da je konačno, posle 36 godina, sahranio svoga oca na Zitindiku. Onda je on, ovaj čovek je počeo da me grli, da me ljubi i rekao je, pa on nije Srbin, on je Grk. I sve što smo pili i popili, onda mi je donio ovakvu gomilu tanjire, rekao, razbijaj. Grk, igraj sirtaki i razbijaj. E, to su neke stvari. Eto, to je ta. To je prilike oblik moje kafane. Dobar vam ovoj kafane. Sam. Pošto mi probijamo sve termine sa ovom emisijom, mi se vidimo i naredne nedelje da nastavimo priču. Vraci sunca znoj na tvojim leđima i u očima sjaj. Zvezda što dogoreva nad srećnima, tužan kraj.
htjela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan, dan ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sve na dva, tri minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak.